Ovo je korpa. Korpa ima oblik mačke. Korpa ima i uši, isto kao jedna maca. I oči, i nos, i brkove, i usta. Da li znaš kako maca kaže? Maca kaže mjau, mjau. I maca se uglavnom ovako mazi. Mjau, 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 mjau. Tako je. Ovo je naša korpa u obliku mace. I unutra se nalaze neke razne stvari. Hajde da pogledamo šta se to nalazi unutra i zašta ovo služi. Ovo je jedna kašika. Pitam se, šta mi radimo sa kašikom? Kašika. Ovo je kašika. Tako je. Mi jedemo kašikom. Tako sam se najela. Mi jedemo kašikom. Ovo je kašika. Hajde sada da vidimo šta se to još nalazi u našoj korpi. Šta je ovo? Ovo je viljuška. Bravo, ovo je viljuška. Zašto mi koristimo viljušku? Zašto koristimo viljušku? I viljušku koristimo da jedemo. Viljušku koristimo da jedemo. Ovako. Viljušku koristimo da jedemo. Bravo! Baš sam se najela. Šta ćemo sada da izvučemo iz korpe? Šta je ovo? Šta li je ovo? Ovo je telefon. Ovo je telefon. Halo! Koga ćemo da... Ovo je telefon. Ovo je telefon. Halo. Halo. Telefon. Bravo. Šta ćemo još da izvadimo iz naše korpe? Pitam se, šta je ovo? Ovo je četkica za zube. Peremo zube. Da li i ti svako veče i svako jutro pereš zube? Peri, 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 peri. Perem zube, perem zube. Perem zube, perem zube, perem zube, perem zube, bravo, svaka ti čast. Hajde da vidimo šta se još nalazi u mojoj korpi. Ovo je meda. Ovo je meda. Ćao, medo! Ovaj meda ima roze majicu. Majicu. Ovo je majica. Meda ima majicu. I ja imam majicu. I moja majica je roze boje. Ovo je svetlo roze. Ovo je tamno roze. Roze majica. A koje je boje tvoja majica?
Ćao Medo, vidimo se kasnije.